i dobrodavac krvi sam 34 puta. To sam odlučio, pošto mi je otac dobrodavac krvi dao je 45 puta i ja sam tako odlučio da pomažem ljudima, da budem human i zato sam odlučio. Prvi put sam dao u fabrici boje lakova suho 88. godine. I ovo me prosto iznenadilo sad kad su pozvali baš nas, davac krvi, da doprimam neku nagradu, tako da nemam šta drugo da kažem. Poželio bih svima drugima, mladim ljudima, da krenu u ovo, da daju krv, tako da pomažu ljudima.